Amerika bira Donald John Trump ili Hillary Diane Rodham Clinton. Slon ili magarac. Ili u prevodu na paraćinski, lav ili zmija. Nevladina organizacija, alternativni parlament građana iz Paraćina, nema dilemu po ovom pitanju, pa je u centru Pomoravskog gradića osvanao bilbord podrške kandidatu Republikanske partije. Na ovaj način izražavamo podršku gospodinu Trumpu, zato što je u najmanju ruku on iskazao simpatije prema nama i zato što je apsolutno prijateljski raspoložen i antiratno raspoložen. Jer, pazite, nama Srbima nije sve jedno, i naravno građanima Paraćina, ko će nam biti partner, ko će biti na čelu najveće sile na svetu. Iako prva žena kandidat za američkog predsjednika često nosi pantalone, Srbi misle da će u slučaju njene pobede glavnu reč u Beloj kući imati... Ja mislim, njen muž. Joj! Clintone! Znam se ko je Clinton, bez obzira. I samo ću propasiti i do sad ću upropašćeno. Mi Srbi što smo sa strane Clintonu upropašćeni, pa normalno bit će još gore. Očekujem da Hillary Clinton pozove staru ekipu na čelu sa Madeleine Albright, da ta stara ekipa i ta buloventa opet protiv Srbije vodi kampanju koju je vodila i ko zna šta će nam se desiti, obzirom da su i Rumunija i Bugarska u Evropskoj uniji, u NATO paktu, mi ne možemo ništa dobro da očekujemo. Prokleta je Amerika i zlato što si ja. Da li je tačno da američke rezerve iznose 10 miliona 3 nitrotolola po glavi stanovnika godišnje na ceo svet? Apsolutno tačno. I naravno da iza Hillary Clinton stoji baš ovo što sam rekao, krupan kapital, vojna industrija. Ima sigurno atomsku bombu. Tako da je ona tu daleko opasnija i zato mi navijamo za Trumpa. Započeli smo treći svetski rat i neka nam je sa srećom. Na svu sreću, kandidatkinja demokrata je za sada daleko ispod cenzusa. Bar što se paraćinskog javnog mnjenja tiče. Od kada je počela kampanja, ja sam razgovarao sa više naših sugrađana i verujte, niko nije iskazao simpatije prema Hillary Clinton. Ja bih pre bi za Trumpu nego za Clinton. Rezultate bi u završnici veoma prljave kampanje ipak mogli da preokrenu glasači koji su trenutno neopredeljeni. Pobedi Trump u Americi, jel će to doneti nešto Srbiji novo i nešto bolje? Od Amerike novo, sam gore. Ako pobedi Hillary Clinton? Još gore. Kako god okreneš, nema se protiv nas. Ja ću vam reći samo jednu istinu. Ne volim nikoga od njih, sve sam vam rekao. Rekao, ja prvo nisam ni znao, ne interesuje me to kad sam vidio otprilike. To je strašno, ljudi šta rade. Pa Paraćin, mi ni za nas ne znamo šta ćemo, kao i za Amerikance, mislim, stvarno strašno. To je moje mišljenje, ne znam drugih ljudi. Ali je katastrofa, po meni je to katastrofa i ne znam ni ko je postavio, treba ljudi da se pitaju, ne znam šta da kažem. Brico, jesi li se opredelio na koju će stranu? A ja bih kao u prošlom ratu. Znači na obe. Amerika, Amerika, zemlja velika, ali metar moga sela, Amerika cela. Moguće je da ćemo u svakom slučaju da budemo kolateralna šteta, ali šta nas košta da bar pokušamo da na čelo Amerike dovedemo druga Trumpa. Znate, on je rekao da pre svega želi pomirenje sa Rusijom. Komunizam će zavladati čitavim svetom. Želi da ujedini, mislim da se pomiri zajedno sa Rusijom. Ruse su i Napoleon i Hitler poljubili u dupe. Američka i sovjetska vlada su upravo započele pregovore. Ceo svet danas slavi, jer ipak je pobedio razum. Kad god su se Srbi igrali između dve vatre, morali su da vade kestenje iz iste. Pa ipak, ne smemo da propustimo jedinstvenu priliku da pomognemo Sjedinjenim Američkim Državama da konačno izađu na pravi put. Ja koristim ovu priliku i vašu televiziju da pozovem sve Srbe
koji žive u Americi, koji imaju pravo glasa, da sa svojim familijama izađu i da podrže gospodina Trumpa i bit će nam drago da on pobedi. Sigurno ćemo pobediti. Amerika uvek pobeđuje. Napred Trump samo, ništa drugo. Pa ceo grad deli mišljenje i treba da Trump pobedi na izbore. Biće kompletno bolje. Smatramo da će on na neki način da vrati ono što su nam uzeli Amerikanci, što su nas bombardovali. Daj Bože! Ujutru bih krenuo da pomognem braći Amerikancima. I ništa nam se dobro ne piše ako Clintonova pobedi. Mi naravno nećemo moći ništa, ali ukoliko gospodin Trump pobedi, mi ćemo voditi pleh muziku kroz glavnu ulicu i bit ćemo radosni i dobit će prve čestitke Srbije iz Paraćina. Ne od predsjednika vlade, ne od naše vlade, nego vaš iz Paraćina.